Dobrodošli, dragi gledalci, u još jedno izdanje emisije O svemu pomalo. Kao i uvek, mi uvek imamo zanimljive goste. Sa nama je izvršni direktor Otvorenog univerziteta, zatim savjetnik gradonačelnika za međunarodnu saradnju. Spominje se u mnogim ostalim funkcijama, ali da ja ne bi o tome dužila, pričat ćemo sa njim, pa evo, za mene zanimljiva osoba, gospodin Dejan Zvekić. Dobrodošli. Hvala, bolje vas našla. Ja sam počela od krajnje instance, znači ono što ste sada po funkciji izvršni direktor Otvorenog univerziteta. Da, profesija čini čoveka, jel da? Jeste, dobro. Hoćete da krenemo onda po hronologiji nekoj, vi ste Subotičanin, jel tako? Neki mi to zameraju. Da, rođeni Subotičanin, i nekim čudnim spletom okolnosti, evo, i dalje u Subotici, iako je bilo puno momenata kada se to moglo desiti da ne budem. Volim Suboticu, zgodno mi je u Subotici, i mnogima kažem da volim da živim u Subotici, to jest stanujem u Subotici, a živim u Evropi, tako da najtačnije je da je Subotica tu gde jeste, a ja sam tu i bavim se Evropom. Kao veoma mlad, znači kao student, imali ste nekoliko svojih funkcija, jel tako, bili ste u mnogim udruženjima, čak ste bili osnivač, jel tako, nekih turnira i tako školskih. Da, neke stvari koje su bile u studentsko vreme, pa jeste, to je bilo zgodno. Znate kako, ja kad sam bio klinac, ja sam zamišljao da je svet jako zanimljiv, šarolik i interesantan i zamišljao sam da bi trebalo da imam posao koji je vezan za puno putovanja i da sam stalno na nekom drugom mestu. Dobro, zamišljao sam i da hoću da budem astronaut, to mi baš nije uspelo, ali ovo drugo je uspelo. To je svi kao jako mali imamo, ili tako? Da. I ovo drugo je uspelo i eto, kaže ljudi da treba da se paziš svoje želje jer ti se mogu obistiniti. Meni se to obistinilo i moram da priznam da mi je sad ponekad malo previše sve to naporno, ali ajde, sa druge strane, vrlo lepo. Jeste, ja sam sad ovde na već dobri 10 godina na Otvorenom univerzitetu u Subotici kao izvršni direktor jedna interesantna kuća koja mi pruža mogućnost da se gotovo svakog dana srećem sa izuzetno interesantnim ljudima koji rade razne stvari iz čitavog sveta. I to je neka logičan nastavak. Znači, ovde sam rođen, jel da, srednju matematičku završio u Subotici i hteo sam da studiram matematiku. I mislio sam da je to super. Informacioni sistemi na kraju, ili tako? Pa ne, to je ispalo kao kompromis. Ja sam nešto kao spremao prijemni za PMF i otprilike neku treću, četvrtu godinu srednje škole sam se ja zainteresuo, ne znam, književnost, filozofija, muzika, umetnost i sve i svašta. I onda kažem sebi, čekaj, u stvari čoveče, zašto ti da ideš na matematiku, prirodno matematički fakultet, kad tebe zapravo interesuje nešto drugo. Mislim, ja kao odjednom hteo da upišem, ne znam, filozofiju, sociologiju, nešto tako. Shvatio da za to čovjek treba ipak malo ozbiljnije da se sprema i onda kao, a zašto sam išao u matematičku gimnaziju i na kraju upisao ekonomski fakultet koji je i na njemu završio informacijone sisteme i otprilike sa završetkom fakulteta i tih informacijonih sistema praktično prestao fanatično da se bavim kompjuterima i svim tim ostalim stvarima i shvatio to kao, bavim se time kao i svi drugi, nešto malo slučajno znanje ima vezano za to, ali to sve je pregaženo u međuvremenu napretku. Ali i za vreme dok ste studirali ste bili u ISEC-u, je li tako? I tamo ste bili aktivni? To je jako srećna okolnost. Dok sam bio u vojsci, onda sam dobio pismo od nekih prijateljica iz srednje škole koji su tada već studirali, jel da mi muški smo morali da pauziramo pa da budemo u vojsci i onda kaže, super je na fakultetu nego ISEC. Onda druga, ne, super je na fakultetu nego ISEC. Bili smo sad tamo, bili smo ovamo i onda to meni bilo zanimljivo i čim sam došao, onda smo otišli sa nekim društvom tamo, ajde vidimo šta je taj prvi sastanak ISEC-a. To je neka studentska organizacija, velika, u čitavom svetu je ima i baš je ono vođena samo od strane studenta. I mi smo to brzo shvatili kao, ej pa super, ajde sve što možemo ovde da učimo, možemo i da probamo odmah. Pošto praktično imaš svoju firmu koja ti je tamo na fakultetu. Da, odrešene ruke, je li tako? A u sklopu fakulteta. I tu sam
A tu smo, ja stalno govorim u množini, zato što uvek je to nešto sa društvom. Neka grupa. Tu smo mi otprilike shvatili posle izvesnog vremena da je to super, ali da se to može zgodno preuzeti u smislu unaprediti i staviti da bude još interesantnije. I šta ste radili u tom pravcu? Pa vrlo brzo su bili neki izbori za novo rukovodstvo toga i mi, opet mi kažem, nas četvoro, petoro smo svi rekli, hoćemo mi da vodimo. I sad, nije baš bilo nešto laktanje i guranje za to, jer niti su to plaćene funkcije, niti donose neke, Bog te pita kakve beneficije, već šta sebi obezbediš. I onda smo počeli da se bavimo, jer je to bilo interesantno, tad smo prvi put čuli šta je projekat. Projekat je nešto što ima svoj početak i kraj, jao, super. I onda, i učestvuješ u nekom projektovanju i onda si sam važan, jel tako, da imaš udela. I onda smo mi svašta od toga počeli da probamo da radimo i pošto to međunarodna organizacija, to su one nesretne 90. katastrofa. Interesantna anegdota iz bunta protiv raspada Jugoslavije koju smo jako voleli. Ja i jedan moj kolega smo se na fakultetu prijavili, pošto smo do tada se izjašnjavali Jugosloveni, ako svako od nas može da kaže za sebe šta je po nekim onim nacionalnim. Ja pitam njega, jeli, šta ćeš ti da budeš? Kaže on bušmanin. I gledam ga, stvarno, kad smo radili prijavu na drugu godinu, upisuje bušmanin. Ja sam upisao Filipinac i ima u Subotičkim novinama koji ima arhivu, može da vidi da je izašla vest, izvršen upis na Ekonomskom fakultetu i kaže interesantno da je upisan i jedan bušman i jedan Filipinac. Jedini problem što smo... Nisu proverili tu statistiku. To neko nesretno vreme, a sankcije i sve ostalo, ja kažem čekaj, ja tamo mislim sad doću na fakultet, evo Evropa, svi su proputovali celu Evropu, Interrail, ovam, onam. A nama sad nema vize za sve živo. Ali ipak ste uspeli, jel tako? Uspeo sam i to sam uspeo na dan uvođenja vize za stanovnike Jugoslavije u Švedsku. Ja sam upravo ulazio u Švedsku, tako da sam, kad sam krenuo, išli smo vozom iz Subotice preko Poljske do Gdanjska i onda nekim brodom gore. Kad smo mi krenuli, nije trebala viza. U momentu dok smo mi došli posle 2,5-3 dana putovanja, u međuvremenu su uveli vize, tako da smo po nekom ekspresnom postupku dobili. I uglavnom to je jako korisno, tad sam zapravo video šta je moj zanat. Moj zanat je da idem okolo, vidim kako neke stvari funkcionišu, probam to što bolje da shvatim, probam to da adaptiram, ne da kopiram. I to vam je koristilo u danjem radu. Da to donosim ovde. I verujte da i dan danas je to nešto čime se... Eto i kuće u kojoj radim i u gradu sam to radio i na drugim mestima pokušavam da vidim ništa ja ne mogu pametnije da izmislim nego što je neko drugi smislio, nego samo da vidimo ako to negde funkcioniše, da li može da funkcioniše kod nas. Eto, to je sve što ja radim. Prilično jednostavno, možemo da završimo emisiju. Spominjali ste tu neki internacionalni Balkan trening tim, da ste tada u to neko vreme, jel tako? To je pametovanje, jel da... To ste nešto na... Mi smo se zezali, zanimljivo je kad nešto saznaš, onda hoćeš nekome da kažeš. I sad, to je kod nas bilo predavanje, onda nova terminologija, nije to predavanje, nego je trening. I onda u toj ISEC, u studentskoj organizaciji, je bilo puno tih predavanja, treninga, i onda smo mi shvatili da možemo i mi to dobro da radimo, pa možemo to da radimo i na nekim jezicima drugim. I onda smo napravili nešto sa prijateljima iz Bugarske, iz Hrvatske, iz Rumunije, iz Grčke, napravili neki Balkan trening tim i onda je to išlo okolo po inostranstvu, radili smo predavanje. Međunarodnu kategoriju. Šahovske turnire također ste organizovali, je li tako? Da, za pacer. Da, to je nešto poput ove Fajront Republike, nešto smo spominjali. Studiramo, jel da, užas, 90. Znači, otac dobije platu od 10 evra, posle 2 sata vredi 2 evra, svi to znamo, jel da? I meni nekako treba nešto da probaš da radiš. I ja, moj prijatelj, sada kum Relja, njegov brat je držao veliku knjižaru u Novom Sadu. I on kaže, ej, kaže mi Neša da probamo da otvorimo knjižaru i u Subotici. I otvori knjižaru Deus koja je bila na otvorenom univerzitetu, za koju ja nisam imao ideju da će ikada tamo raditi. Kaže, ajde da napravimo poredi klubi. Kažem, ajde. Znači, i osnivač ste kluba?
Klub u okviru koji je ovo. Praktično bio kafić. Ali znači to je bio kafić za mnoge, a za mnoge je bio klub. Zašto? Zato što smo imali dnevne programe. Znači, kad kažete, organizam sam šahovske turnire, da, za pacere. Znači, cuger za pacere. Znači, to praktično povod da se nađeš, tako jedino, je li tako? Onda smo pravili turnir u lupanju gluposti, turnir u laganju. Dođe ljudi i nije to ni neka specijalna najava bilo, znalo je par drugara, a ostali su došli i kao, ej, ajde sad večeras, nekog najavi na mikrofonu, turnir u laganju, ajde, ko više laže, taj i priča. I imali smo koncerte, izložbe, gomile neformalnih, nekada jako interesantnih, nekada super stvari. Ali sve te organizacije, tako male, ili tako sitne iz mladosti, da kažem, sada su vam puno pomogle zadnjih par godina i u Filmskom festivalu i u ovim nekim, da kažem, ozbiljnim organizacijama. Jako puno tih ljudi koji sam tada upoznao i danas radim sa njima, to sad danas, ono što neki kažu, velike face, ozbiljni ljudi, jel da, na ozbiljnim položajima, ili su ozbiljni umetnici, ili i sve je to jako interesantno jer smo mi svi isti. Niti ja njih više mogu da vidim ozbiljni, niti je bilo ko od nas se nešto posebno promenio. Jedino što vremenom valjda dobiješ tu neko prepoznavanje, pa to sa time ide. E, uglavnom, to je bio interesantan period. I stalno sam radio neke dve stvari. Znači, studiram i imam kafić. Znači, uporedo uvek. I još u ta neka studentska organizacija. Nisam... Ne znam, mislim da je to meni velik problem, što ne znam da samo jednu stvar i to je, se posvetite. Kažu da sa tim ne možeš dugo, ne znam dokle ću, evo sad je isto tako. Ali vidite, ide vam sad već koliko godine, evo tako. I onda sam jedno vreme bio, to mi je super deo, moram da kažem da bi bilo odlično, u vreme kad je CNC kompanija počela da raste. Onda ste bili? Bila je super ekipa. Šef prodaje ili? Pa da, u jednom momentu i to. Ali bilo je tada nekih 1000 radnika? Jeste, velika firma tada. Kako ste se nosili sa tim, mislim, ipak? Pa ne znam, dosta je pomoglo to i Zajsek i mlad tim je tamo bilo. Bilo je stvarno odličnih ljudi sa kojima se moglo raditi. I dobra organizacija, pretpostavljam. Bilo je interesantno, zato što i tada je CNC čitav bio uvođenje novi brendova. Mi smo stalno nešto novo radili i sve je bilo jako kreativno. I opet neki projekat na neki način. Kreativno. Da. Međutim, u jednom momentu dosadi to malo sve, ta svakodnevna borba, i nisam otišao dalje u korporativnom svetu, nego sam otišao na otvoreni univerzitet. Dobra odluka. Sad se ispostavilo, je li, od onda? Ja iskren da budem tada, pošto tad su plata, kao i danas, uvek je plata jako bitna. Plata koju sam bio dobio mogućnost na nekom drugom mestu da radim, je bilo otprilike 3 puta veće nego na otvorenom. I dosta njih je mislilo da sam... Zasitili ste se, znači, jel tako, u jednom momentu i presekli, ipak ste se odlučili za... Ne, neću to, idem, nema veze, nije novac, sve što je bitno. I prava sreća, otvoreno je super mesto, otvoreno je univerzitet. Ne znam, da ga nema, trebalo bi ga izmisliti. Mi se nekada zezamo da smo mi muzej samoupravljanja, i da je tamo samoupravljanje doživjelo svoj realan oblik i pravi izraz, i dan danas nekako to uspevamo da vodimo kao neku društveno korisnu organizaciju. Imamo čuvene ručkove petkom. To je druženje zaposlenih. Jeste, ali to u 2 sata i svi su tamo, ali na to druženje dođe i ne znam, gradski oci, gradonačelnik, ljudi iz drugih firmi, prijatelja, i potpuno neformalno sede svi jedan sa drugim, znači onako... Opušteno, što bi rekli. Kao neka slava ili ne znam nije šta. Svi su dobrodošli. Svi su dobrodošli. Ali je to firma koja je jako interesantna. Znači, radi obrazovanje, radi istraživanje, radi ta neka primenjena istraživanja, naučne radove neke. Radimo u kulturi 2 velike manifestacije koje imaju međunarodni značaj, znači Festival dečjih pozorišta, Međunarodni festival evropskog filma. To mi jako puno znači. Rekao sam onda da sam svojevremeno hteo da se bavim društvenim delatnostima, filozofija, ne znam, nije književnost, ovo ono. I to mi je zgodno. Verovatno ne znam da pišem, ne znam da slikam, ne znam da sviram, ali volim da sam u kontaktu sa svim tim. I zaista odličan tim, malo nas i jako se držimo. I slažete se. Slažemo se i sa puno ljudi radimo. Odlično mesto za rad, zaista. Ja, Dejane, predlažem jednu malu muzičku pauzu. Odlično.